Ljudi, došli smo prehitnu, Denisu će odmast ruka. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi vlog. Današnji vlog bit će vlog sa tetoviranja, s obzirom da se svi kolektivno imamo tetovirati. Kad kažem svi, mislim na sebe, Andreju, Denisa i Ivanu. Uglavnom radit ćemo matching tattoo, tetovažu palme na dlanu, točnije na zaprešću, ispod, znači tu između ove narukvice i sata. Ide ovako jedna mala palmica. To će biti moja prva tetovaža i nadam se da neću plakat. Koliko ste uzbuđene? Previše, jako sam uzrujana i pod stresom i bojim se. Uzrujana i pod stresom i bojiš se? Da. Zašto? Zato što me strah. Pa šta, pa nije da će ti ta tinta ostati zauvijek u ruci. Denise, ti? Ja sam okej, ja sam to prošao već jednom. Prošli već jednom, a šta ako sad dobiješ HIV? I s tim se može živjeti isto. Kolika je bol od 1 do 10? Kolika je bol od 1 do 10 kad te bode? Te pitanje meni? Da. Ovisi ti o lokaciji gdje se tatoviraš, ali ja sam tatovirao iza leđa, u sredini kišta boljalo je 20 od 10. Jebeno. Da. A gle, ja sam pitao prijatelja koji je radio identičnu tetovažu na identičnom mjestu i on je rekao da je njega bolilo minimalno, a bol od 1 do 10 da je bilo 4 kada je popunjavao tetovažu, tako da nadam se da neće biti toliko strašno. Dobro, Denis. Denis, što si rekao? Da ne dozvolio da se snima. Okay. Dobili smo ovu kremu, kremicu za mazanje i ove instructionse koje ćemo staviti sad tu na ekran, koje moramo pročitati i uglavnom krećemo. Uglavnom već sad otvori igle pred nama da znamo da će koriste igle i Ivana ide prva. Kako zuji? Znači ovo nema nikakve veze s vezom, ali okej. Da vidimo. Gotovo si bilo manje od 10 minuta. Znači manje od 10 minuta. Znači kad je povukao ovu prvu je ovako krenuo. Da. I ona radiš nešto. Ovo je tetovaža. To možete vidjeti. Uglavnom, zašto nisam vlogao ništa? Zašto mi je kod Andreja ostala krema? Uvijem ću me krema kamera. Traumatiziran sam jer je bolilo. Actually je bolilo. I... Nije. Je. I možda vas nije bolilo. Kako ja sad ovo skinem, Denis? Samo povuci, naglo. Sve? Naglo, kožu, ruku, sve. E tako. I ovo odlijepi prvo. Čekaj. I sad preko toga, evo ga. Pomozi mi, ajde jebem mater. Šta? Panika. Di ti je hladna voda? To je hladno. Čekaj. A da ti prvo pereš svoje ruke? E, pametno. Sapun. Sapun, bravo. Ajde, dobro, dobro trljaj. Oj! A, baš te volim! Seljačino! Seljačka! To ti je quality content. Quality content je u... Sladoledu! Ali će mi to ovdje pip. E, usudi se još jednom, neće. Punem ti se, strgat ću ti, strgat ću ti, ma sve ću ti strgat. Denis, ajde, šta radiš to? To nije lijepo srolati papir. Ali sve ćeš morat tapat. To nije lijepo srolati papir. To nema nikakve veze, evo vidi samo ovako. Ne, još pa još ju nisam smočio. Pa neću smočit s ovim. Ajde. S ovom čistom vodom ću ju smočit. Ajde, stavi ruku. Digni ruku da svi gledaju kako proživljavaš patnje. O, okej, ajde. Uda boli. Ma ne boli ništa, ja sam već opro svoju. Još. Onako baš udara je tapka, jako. Eto, tako. Eto. Fuj. Ajde još. A da, pa da, volim te, da. Moramo mazat. Sigurno da je dosta, a dobro da ja nemamo na jedni kras takovi. Uglavnom ne smiješ ostaviti da bude dugo suha koža, kužeš. Zato što sam pogledao. Da obrišem ostatak ruke sa ručnikom. Ček, ti ću odmah namazat. Pa hvala Bogu, ne smije biti suha koža. Hvala Bogu, seljačino. Gledaš, imam tinte po ruci. Ne, prešla mi ova narukvica. Uglavnom, eto ljudi. Majne tatu. Uglavnom, namazano je.
Ovako izgleda moja odvratna koža sa namazanim preko tetovaže. Uglavnom, jeeej. Uglavnom, ljudi, tišli smo do grada kupiti antibakterijski sprej, jer se ovo ne smije inficirat, a Denisu je... Dobro, Denis. Evo ih opet, zašto? Ne me vlogat kad ja vlogam, mir. Evo. Pokaži svoju ruku kako ti je nabubrilo. Pa ne se kužit na kameri, ali... Znači, doslovno, cijeli ovaj donji dio vidi se, mu je poljubičasti u krug. A, jer tako to sam da... ja, to je moja sreća. Pa sam si se istopao u vlogu, da. Majmune. Eto, karma. I još je sviralo What Goes Around Comes Back Around. Kad smo hodali tamo, tako da... Sorry. Uglavnom... ajme, kakva je ova scena? Ljudi, došli smo prehitnu. Denisu će otpast ruka. Gotovo je. Thumbnail. Plači. Šalimo se. Ovo nam je samo trebalo za clickbait. Sorry, ljudi, morali smo. Clickbait je sve. Ne, baš zato što ljudi komentiraju u vezi clickbaita, baš ću ga namjerno raditi još više. Dok ne prestanu. Aj, pazi. Bit će samo upitnik na kraju početka pitanja, tako da... Oprosti, sad kad smo kod clickbaita moram nešto reći. Moj video, skočio sam s broda, komentar clickbait. Ljudi, jeste vi gledali taj video, ja sam fucking skočio s tog broda, ko je vama? Pa i ja sam skočio s broda. Znači, ko je njima vrag? Ja to nisam stavio clickbait. Idemo tu! Ko pepeljuga na konju! Rešavam samo jednu stvar, hejtao sam ovo, but I actually love it. Znači, ja ti kažem, večeras ovome idemo u klub, onak, I don't fucking care. Da, večeras idemo van sa ovom. Tetovažica je dobro samo ako vas je zanimalo. Nula stabilizacije na ovom majku.